Na kraju smo doneli odluku da to bude što pre. Intervenisali smo i na gradskim ulicama. Kao što znate, valjda znamo da mi sada održavamo i ove lokalne nekategorisane puteve, kako ih mi onako gradski zovemo seoske puteve. U tom poslu smo imali i podizvođače, pa bi i njih da pomenem i da im se zahvalim na brzoj reakciji. Dakle, radi se o firmi Saša Rangelov, SR Pixi, PP Šumski ogrev i naše šumsko gazdinstvo. Svi su juče odradili svoje zadate pravce, delovali smo normalno i naša, vozili naš ult i naš skip su bili na tim putevima, tako da se juče delovalo sa u stvari 1, 2, 3, 4, 5 nekih reona, 6 nekih reona i pravaca. Za danas sam je samo ostalo i to smo već od jutros, verovatno već i završili. Ostao je potez Orlja, Bazovik i taj deo. Rudinje se radilo juče. I time bismo mi, ostalo je da mi danas, dakle, već je naš Ult gore možda i završio taj potez od Koprivštičkog krsta desno, dakle put prema Pakleštici, Bela i Gostuša. Iako smo i to završili, ako nije biće normalno za koji sat, konstatacija da smo završili sve, juče smo odradili sva ostala sela, sve ostale pravce. Mislim da smo prvi je sneg, ili tako, mislim da nas nije iznenadio. Rekao sam vam da je jednu grupu novinara sneg iznenadio u nedelju. Nas mislim da nije, ja sam stvarno zadovoljan. Delovali smo brzo, bačeno je 11 tona soli, dodatni problem je bio ta najava niske temperature koja se na kraju desila, dakle noći se bilo negde minus 9, minus 10. Tako da smo sa većom količinom soli probali da neutrališemo taj minus, jer znamo da sol deluje do onih minus 5, minus 6. Od jutros nemam neke informacije da je bilo saobraćajnih nezgoda, nema nekih poziva da je negde nešto blokirano. Što mi daje zapravo da kažem da smo posao odradili dobro i pored te enormno niske temperature.